Svima ljudi, ja sam Merko, dobrodošli u moj novi klip. U današnjem klipu ćemo isprobati peće vapa u Somunu. Valjda. Jeste joj vidjeti. Ko nije lajkuo ovaj klip, ne ga lajkuje, subscribe-uje se na kanal i ono, nek se subscribe-uje obavezno, kod Anđela 90. Sve to je jedno. Ovo nam više ne treba. Sad ide na vrat. Vruće, bravo, sorry. Jesi će vidjeti kako to izgleda sa moje perspektive. Ovako sa moje perspektive. Sad ga otvaramo. Vruće. Ovo sada. Vidim da može da se uveća, ne može. Znači vidite to što sam imam. I idemo na klip. Kada ste vidjeli sa moje perspektive, možemo da krenemo da kopamo. Ja bi samo lopinju ovo jeo. Što se mene tiče. Jer je najljepša. I najviše mi se sviđa. Je premekano. Vidite kako lopinja izgleda. Ovo sad je. Ajde prvom proći ovakve. A će ovakve još lepšije. Bukvalno lapina se raspada. Sad kako ovo razlazam. Vidimo se malo kasnije. Ponovo, kad sam istiskao vrata komada. Ti spavljamo malo. Zato što, ano, ima dva preloga. I ništa. Sve bi ostalo da osklipa. Ovo to je da vam pojedem. Inače, onima što dislajkuju videe, ako im se ne sviđaju moje videe, ne moraju ni da budu na mom kanalu, niste da me prate. I ono, ja neću nekako da teram da mi lajkuje video. Sada kažem, lajkite mi video i to je to.
I to je bilo to od ovog klipa, ako vam se klip se zapotrati za ga lajkom, šerom i subscribe-om. Vidimo se u nekom naravnom vlogu, čao do klipu ili tako nešto, čao.